Videli smo kakvo nas vreme očekuje narednih dana, a vreme je da se posvetimo onome što je itekako bitno i važno, našoj deci. Gde su danas naša deca i zašto koriste prekratke reči u međusobnoj komunikaciji? Da li razumemo svoju decu i da li profesori razumeju svoje đake? Kakvi će to sutra studenti biti ukoliko, recimo, upotrebe izraz štr umesto šta radiš? Da li je puko skraćivanje vremena, da li su instant sadržaj ono što njih konkretno samo interesuje i što će izrasti na posledku ta deca, odnosno ti đaci. Odgovor na ova pitanja i sa problemom instant sadržaja i brzog kucanja ili kako već da ovu temu nazovemo, dakle, sa profesorkom srpskog jezika i književnosti Aleksandrom Čolaković-Ninković. Govorimo na ovu temu. Aleksandra, dobar dan, dobrodošli. Vi ste inače nastavnica srpskog jezika trenutno u osnovnoj školi Mile Dubljević, izdvojeno odeljenje u Bajevcu, ali naravno 13-godišnje iskustvo je nešto što i tekako ima, što nam daje, jel te, zapravo da vas pozovemo i da smatramo da ste kompetentni sagovornik na ovu temu. Pre svega, dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Odakle da krenemo? Dakle, šta se dešava sa decom? Sa decom? Pa, lingvistička literatura u današnje vreme sve više po temom žargona univerzalizuje taj govor mladih. Više pod žargonom... E sad kad ste već rekli univerzalizuje, da li ste sigurni da su vas đaci razumeli? Mislim da nisu. Mislim da nisu, da. Uopštavaju. Nekada je taj žargon imao svoje subkulture, pa je bio govor određenih grupacija u društvu. Sada se pod žargonom sve više misli isključivo na govor mladih. I kada kažemo govor mladih, već tu pravimo, i to vam je odgovor na pitanje koliko se međusobno razumemo, ako je govor mladih, onda postoji i govor starih. I javlja se taj generacijski jaz. Stari ovu komunikaciju koju mladi danas imaju vrlo teško razumeju. Ako govorimo o pisanoj njihovoj međusobnoj komunikaciji, ona je nekada, taj počelo je od izostavljanja interpunkcijskih znakova, pa skraćivanja reči, sada se sve to svelo samo na početna slova reči, koje su uglavnom anglicizmi, odnosno reči... Tuđice. O tuđicama ćemo malo kasnije, ali idemo ovako, dakle, imamo par primjera. Dopisuju se, recimo, dva đaka, osnovne škole, srednje sad nebitno, dakle, imamo tri slova u poruci, štr. Šta radiš? Šta radiš, to znači šta radiš. Idemo dalje. NMP. Nemam pojma. Dobro, to ste izvršili. KKS. Kako si? Dobro, da znate da razumete vašu decu, dakle, KKS. BZV je, naravno. Bez veze, da. Bez veze, da. A kada bi napisali, recimo, bez veze, pretpostavljam da bi sastavili, ne bi bilo bez veze, pošto su to dve reči. Sad dolazimo do anglicizama, dakle, do takozvanih tuđica. Imamo, by the way, izraz koji se odomaćuje u srpskom jeziku i tekako, dakle, piše se, a kao skraćenica, BTW. I imamo sad, umesto sve češće, dakle, imamo izraz random, koji u suštini znači nasumično, ali kada kažemo, i sve češće ćete i u izjavama političara i mnogih ostalih javnih ličnosti čuti izraz po defaultu. Po defaultu, što nas dovodi do toga da mi prosto i ne znamo više srpski izraz za reč po defaultu. Jezik svakako jeste živa kategorija i promenjiva. Da. I normalno je da razvojem tehnologije razvija se i jezik, da i ranije je bilo da primamo strane reči u svoj jezik. Ali je nekako sada to... Pa što je bilo ranije? Ranije je bilo okej i to je to. Pa da, ali mi imamo izuzetno veliki broj reči turskog porekla u našem jeziku, za koje mi sada više i nemamo svoje reči. Jeste.
Ovde je sada veliki upliv reči iz engleskog jezika, gde je potrebno, gde mi zaista nemamo svoje izraze, ali gde je i potpuno nepotrebno, gde mi imamo naše reči sa tim značenjem. To čak kada ste već spomenuli da govore javne ličnosti i sve, to više nije samo izraz bunta mlađih generacija, to je postalo potpuno uobičajeno čuti i u institucijama. Mi recimo često govorimo kako radimo evaluaciju nečega. Jeste, evaluaciju i monitoring. Što je potpuno nepotrebno kada mi imamo naše izraze za te reči. Apsolutno se slažem sa vama, samo nisam siguran da bi umeo sad da kažem monitoring je posmatranje, a evaluacija procena, je... vrednovanje. Vrednovanje, evaluacija je vrednovanje, da. Eto. Eto, samo da kažemo da je po defaultu znači... Po nekom automatizmu, recimo. Da, po automatizmu. Po pravilu. Jeste. YouTuberi. Veliki uticaj imaju na govor i komunikaciju mladih. Evo, Srbiju je potresao, nije potresao, nego šokirao video snimak obraćanja, pa ne znam koliko dečačić ima godina, hajmo recimo da kažemo da je 9 godina, gde se on na video snimku poput YouTubera obraća sad drugom dečaku koga je ostavila devojka i onda mu salvu psovki, uvreda, šalje i upućuje na tom video snimku koji je obišao bukvalno u Srbiju, sad nema razloga da ga mi sad emitujemo. Meni je samo, glavno je pitanje, odnosno koje sam samom sebi postavio gledajući taj snimak, a gledajući naravno i reakcije na Twitteru, jeste koga je ovome naučio? Da li su YouTuberi zahvalni tome, odnosno treba da zahvalimo YouTuberima za to ili možda reality show programima? Pa sve ukupno. Mislim da je deci zaista u ovom brzom vremenu veliki izvor informacija su društvene mreže, mnogo veći nego televizija. Stiče se utisak da oni više vremena provode kraj na internetu, na društvenim mrežama i da im je to neki primarni izvor informacija, značajniji znatno od televizije. Da, evo, rekli smo, odnosno pričali smo pre početka snimanja, dakle, da prosto mlađe generacije gotovo da više i ne gledaju televiziju. Gotovo, da. Ali se mi obraćamo roditeljima, tako da roditelji obratite pažnju na ovaj razgovor. Kako, da, također znamo da su izmislili i gramatiku. Da, potpuno, stvorili su inverziju odnosno, taj njihov žargon sam za sebe ima određena pravila. Nama nerazumljiva, nama nejasna, normativno potpuno nepravilna, ali to su ustaljena pravila. Oni, recimo, izvrću reči, prave inverziju, predlog stavljaju iza imenice, pa ćemo onda, recimo, čuti gramatike bez, umjesto bez gramatike. Veze bez. Veze bez, recimo, da. Onda imaju potrebu, sve češće ćemo da čujemo da nepravilno upotrebljavaju padeže, što recimo za ovu sredinu nema razloga da bude. Ovaj geografski prostor inače je poznat po tome da imamo najpravilniji izgovor, upotrebu svih 7 padeža, upotrebu sva 4 akcenta, ali sve češće ćemo čuti nepravilnu upotrebu vokativa, recimo. I? Gde oni, recimo, određena imena kažu Milošu, a ne Miloše, recimo. Ivanu, ali to je... Sad se postavlja pitanje da li to što rade, rade iz prdnje, jer je to prosto in, ja se izvinjam, ili smatraju da je zaista gramatički ispravno nekome reći Milošu, Sanju. Ne, oni to svesno rade. Mislim, svaki žargon je izraz bunta određene generacije. Da li će sutra na pismenom zadatku iz srpskog jezika i književnosti citirati, dakle, određeni deo nečega? Pa u određenim slučajima oni vrlo dobro znaju razliku. Da li će napisati hej Sanja ili hej Sanjo?
U određenim slučajevima i u velikom procentu učenici znaju razliku između pravilnog i nepravilnog. Ali postoje i slučajevi kada oni u pisanom sastavu upotrebe neku reč koja u književnom jeziku nije, neprihvatljiva je kao takva, i kada im ukažemo na grešku, nije im jasno. Nije im jasno zašto smo tu reč recimo podvukli, šta tu nije tačno. Dobro, jel imate primjer sada? Ako imate... Ne mogu sad da se sedim. Ok, odlično. Rekli ste mi, evo, pripremni test za polaganje maturskog... Da. Da. Specifično je recimo da je na probnom završnom bilo pitanje u određenom kontekstu, u određenom tekstu je upotrebljena reč diskretno i bili su im ponuđeni odgovori šta znači reč diskretno. Veliki procenat naših učenika nije znao značenje te reči. 70% čini se. Pa, recimo, da, tako. 70% da. Lajkovačke dece ne zna šta znači izraz diskretno. Pa, nije im bio jasan, da. To je poražavajuće. Njihov leksički fond je iz godine u godinu sve manji. Siromašniji. Da. Tome, mislim, to je posljedica nemanja čitalačkih navika. Sve manje čitaju. I to što se čita, čita se samo što je kratko, što može brzo da se savlada. Pažnja im ne može biti dugo skoncentrisana na određenom tekstu. Lektire, ako mogu nekako da se nađu, prepričane. I samim tim oni nesvesno gube reči svog jezika i svoje upotrebe svakodnevne. Te onda nisu ni svesni da im se sve svodi na upotrebu tuđica, na upotrebu žargona. Nekada je žargon bio zastupljen kod u govoru mladih, ali su jasno znali razliku između standardnog jezika i žargona. Sada taj žargon zauzima veliko mesto u njihovom govoru. Oni, kada recimo obrađujemo u osnovnoj školi narodnu književnost, narodne epske pesme. Da se javljaju i arhaizmi. Da, ali tu više nije problem samo arhaizama. Problem je što oni neke reči koje nama deluju potpuno razumljive i jasne ili izrazi, njima nisu jasne. Sve češće im nisu jasne. Sve češće moramo sa učenicima da se bavimo tumačenjem reči u tim narodnim pesmama koje recimo izdavač ili autor čitanke nije ni predvideo da deci bi bile nejasne. Mm-hmm. Nije ih izvukao nigde sa strane jer se smatra da su uobičajene, svakodnevne. Dobro. Imamo drugačiji akcenat. Ja zapravo nemam akcenat, odnosno akcenat imam, ali nemam naglasak. Evo, vi ste sad rekli konkretno čitanka, što znam da je odomaćeno, ili dinara. Da, dinara, recimo, da. Da je odomaćen izraz, odnosno akcenat ovde u ovim krajevima. E sad, koju pravu? Što se tiče čitanke, pravilno je jedno i drugo. Zato što je tu došlo do, to zovemo Vuk Daničićevsko pomeranje akcenta sa unutrašnjeg sloga na prednji slog, na prvi slog u reči. Dobro, znači sve je pravilno. Znači pravilno. Pa nije sve, ali u ovom slučaju jeste to dubleti. Imate i onih koji u ovom dubleti. Slučaju bi rekli. Da. Rekli bi i u ovom slučaju. Dobro, da. Ovo je dublet koji je norma predvidjela kao dozvoljen. Jasno. E sad, meni je užasno bilo dok sam bio đak, užasno zanimljivo, to sam hteo da kažem, iako je to možda, možda izraz, odnosno dva spojeva izraza, užasno zanimljivo. Dakle, jako mi je bilo zanimljivo da prosto pričam i da debatujem sa svojim profesorima srpskog jezika i književnosti na temu, dakle, šta je pravilno, šta nije. Sa lektorom sam kasnije govorio i razgovarao na temu zašto se kaže Aleksandar, zašto se kaže televizija, a ne televizija. Prosto ja sam imao želju, imao sam poriv da saznam da li današnje deca imaju to. Evo konkretno kada narodne epske pesme obrađujete, jer imaju... Ne. Kada se susretnu sa izrazom diskretno,
Jel pokazuje neko interesovanje da sazna još više izraza ili tome slično? Ha, to znači diskretno, pa šta još? Pa, mislim, ne uočavam, ne mogu se stvari generalizovati. Naravno da uvek postoji broj dece koji imaju znatno širu leksiku, koji razumeju te reči, to podrazumeva da oni imaju čitavačke navike. To je jedno s drugim neminovno povezano. Ali u većini slučajeva ne, oni prosto i ne vide potrebu da šire svoj leksički fond. Da. Ranije smo, odnosno mlađe generacije, one koje su odrastale 80-ih i 90-ih, recimo, imale kao ono što možemo uočiti kao nepravilnost, dakle, recimo, umesto sa bilo kim, da kažu bilo s kim, odnosno, da, smatrali su da je to negde pravilno, odnosno ispravno. Evo, ima jedna pesma, čini mi se da je, da, Viki Miljković, koja kaže kad nešto iz ničega stvorim. Što apsolutno nije mogo, mislim, sasvim je bilo logično i čak nema odstupanja, čak i kada bi žena otpevala kad nešto ni iz čega stvorim. Dakle, ne remeti se pesma. E, to se sad, mislim, nije sad, to se inače zove pesnička sloboda, ali kada neko, kada slušalac te pesme upotrebi taj izraz, smatrajući ga legitimnim jer je čuo u pesmi da, eto, onaj koji izvodi pesmu kaže kad nešto iz ničega stvorim, on tu nije pesnički slobodan čovek, on je nepismen. Je li tako? Pa, ne bih bila toliko gruba. Ali to što se našlo u pesmi ne znači da treba izvući pouku da je to pravilno. Ali mnogi izvlače, o tome hoću da kažem. To hoću zapravo da kažem. Pa to su pogrešni izvori, odakle ćemo učiti, mislim... Da, znači mi 90-ih smo imali pesme, i 80-ih i 70-ih pretpostavljam, a sada imamo youtubere. Da, i oni imaju veliki uticaj na govor mladih. Baš kao i što smo rekli na početku, da oni vrlo malo gledaju televiziju, više je to internet i više je to YouTube. Uticaj youtubera na govor mladih je izuzetno veliki. Oni imaju potrebu da u svoj govor ubace izraze tih youtubera kako bi okolini bili dopadljivi. To sam htio da čujem, a to, dragi roditelji, sve je, a samo neprihvatljivo. Dakle, obratite pažnju ukoliko još uvek imate autoritet, odnosno ako ste uzor svoje deci veći, no ljudi koji se pojavljuju na YouTube-u i koji su idoli vašim mališanima, utičite na njih, odgledajte, sedite zajedno sa njima, odgledajte po neki taj video, blog, odnosno takozvani vlog sa njima, pa im ukažite na greške koje prave youtuberi, šta je to što bi trebalo da usvoje kada su oni u pitanju, a šta nikako ne bi trebalo da rade. I evo još jedno pitanje za vas, obzirom na to da se naša televizija zove Pruga, vlastite imenice ne trpe glasovne promene. I sada se nalazimo, odnosno gledamo se na prugi. Dobro. A preko puta smo na pruzi. Dobro. Jeste. Evo, to je nešto sa čime se susrećemo. Aha, na pruzi. Ti radiš na pruzi, recimo. To je nešto što mi često govore ljudi. Ti radiš na pruzi. Ne, na prugi. Kao pa objasni mi o čemu se radi. Kao na očagi i na očazi. Dakle, šta je pravilno? Nažalost, mislim, pod uticajem... To je lokalizam. To je lokalizam, da, ali hoću reći da u suštini jezička norma vremenom popušta pod uticajem nepravilnosti. Ja se izvinjam, lektor mi je rekao, lektor sa javnog servisa mi je rekao da bi neki lokalizam koji je gramatički neispravan i trenutno neprihvatljiv postao legitiman, mora da prođe određeni vremenski period u smislu od 50 do 100 godina. Ali hajde da se dogovorimo šta je pravilno u ovom trenutku, očagi ili očazi, prugi ili pruzi, kada govorimo o vlastitim imenicama. Kada govorimo o vlastitim imenicama, one nisu podložne, ne sve. Kada govorimo o glasovnim promenama koje se javljaju u toj konkretnoj reči, one se ne vrše. To se zove odstupanje od glasovne promene u vlastitim imenicama koje su kratke, koje su dvosložne i trosložne.
ne dolazi do vršenja glasovne promjene u tim rečima, kao što je recimo zaga, nećemo reći zazi, nego zagi. Ili olgi ili olzi. Olgi, nećemo reći olzi. Naravno. Tako da, samo da čujem iz vaših usta, pravilno je? Pravilno je prugi. I pravilno je na jezeru Očaga, odnosno na... Očagi. Na Očagi, eto. Lazarevčani, čuli ste, dakle, idete na Očagu kako bi se kupali na Očagi, ne na Očazi. Doduše, Valjevci, kada treba da stanu, ili ljudi iz unutrašnje, iz drugog dela Srbije, kada treba da stanu na onu autobusku stanicu na Očagi, obično kažu, sišao sam na Očagama, što je još... Da, čula sam to, da. Još gori primjer. A što je najgore, ja sam to čuo u nekoj reklami na Valjevskoj radiostanici, na Očagama u Lazarevcu. Eto, prosto imate i slučaj da ljudi koji rade u medijima ne znaju šta je gramatički ispravno. Što je još pogubnije? Pa to su već kriterijumi koji su se pomerili u odnosu... Prilikom zapošljavanja. Dobro. Hvala vam mnogo što ste bili... Hvala vama što ste me pozvali. ...gost naše emisije. Rešili smo neke dileme, poslali poruku, pokušali da razumemo decu. Vama svako dobro, naravno, u poslu kojim se bavite. I vama također. I budite misionar, utičite na decu. Pa to je posao svakog prosvetnog radnika, u svakom slučaju. Naravno, i ono što ste mi rekli da onako interno jeste... Kada sam vas pitao da li ste radili u nekoj većoj školi, s obzirom na sveobuhvatnost teme o kojoj razgovaramo, vi ste mi rekli da nema prosto mnogo razlike da li će deca nepravilno, odnosno koristiti... Ne, nema tu razlike da li su deca sa sela ili su iz većih gradova. Prosto oni, njima je komunikacija međusobna znatno lakša danas nego što je nama nekada bila. Tako da međusobni uticaj na govor i jezik je sasvim uobičajen i čest i svakodnevan. Aleksandra, drago mi je da smo se međusobno razumeli. Hvala vam mnogo. Idemo sada do gradske kuće u Lajkovcu, s obzirom na to da je sinoć tamo u organizaciji turističke organizacije opština Lajkovac održano književno veče i predstavljanje tri knjige.